Predsjedniče, vi ste na biročkom mestu broj 34. Evo recite nam koliko je upisanih birača i koliko je do sada izašlo, sada je 16 sati. Upisano su 1115 birača, do sada je izašlo oko 400. A da li protiče glasanje bez ikakvih problema? U redu je sve, sve. Jesu li vas obilazili od kako su jutros otvorena biračka mesta? Ne, ja sam, mislim, niko nije dolazio. Možda potpredsednik je bio tu, ja nisam trenutno bio, za njegovo vreme možda je neko dolazio, ali nije. Evo ga sad, on ide pa će da kaže. Peke, je li dolazio neko da kontroliše i tako dalje? Ne. Ne. Znači, ali bez problema protiče? Bez problema.